imam privilegiju da sam ceo život okružen s ljudima koji me vole i koji žele da se druže sa mnom. Ali ponekad želiš da budeš sam. Tako sam i došao na ovu ideju da odem sam na jednu avanturu. Ovo je za Gocu savršeno jer ona je ovako umorna i treba joj slobodan dan. Ja ću gledam komedije da se odmaram. A ja ću da idem, Hleb. Ne, doli mi. Što ideš sa rancem, gde će ti? Ideš od kuće. Tu mi je dron, kamere, GoPro, ovi mikrofoni. I da pravim film bez tebe. Oh my god. Ne želiš da te ovaj film dobro prođe, više neće snimat, samo će da uživa. Glavna inspiracija za ovaj video jeste moja omljena igrica Legend of Zelda Breath of the Wild. Cijela fora igrica jeste da ima jako bogat svet koje možda istražuješ i moja omljena stvar jeste to igrice samo da je upalim, da se šetam i kad vidim nešto zanimljivo ja odem i vidim šta je to. A realno, naš stvaran svet isto tako pun stvar i odlučio sam današnji dan bude baš takav. Ako vidim nešto zanimljivo, odem i pogledam šta je to. Prva stvar, hleb, tačnije muzej o hlebu. Međutim, prije muzeja idemo u muzej sportske opreme. Isto nije muzej sportske opreme, to je obična prodavnica sportske opreme. Samo meni ti izgleda kao muzej da možda razgledaš kojim sve aktivnostima bi se mogao baviti u životu i čak možeš da kupiš ako želiš da se baviš tim aktivnostima. Znam da ne izgledam kao lik koji voli da ide u sportske prodavnice, ali stvarno volim. Volim da vidim svoj neki potencijal, kao šta bi mogao da radim u životu. Ko zna, možda baš unutra pronađem neku inspiraciju. Kupio sam dve stvari. Ovo je neki polupikado, cringe, ne znam nije šta. Druga stvar je pecaljka. Ja ne volim pecanje, u životu nisam bio sam na pecanju i u životu neću ići sam na pecanje. A bila je jeftina, ajde. Jedna stvar koju možda niste znali o meni, to je da sam ja introvertna osoba. Šta to znači? Da kažem, postoji jedan spektar, na jednom kraju imate ekstrovertne ljude, na drugom kraju imate introvertne ljude. I na taj spektar spadaju svi ljudi. Ekstrovertni ljudi su ljudi koji, da kažem, više vole da se druže. Njima se puni energije, osjećaju se bolje kada su u društvu, kada su našim puno ljudi, kad priča, kad komunicira, upoznaje nove ljude i šta ja znam. Dok introvertni ljudi, uglavnom, da kažem, pune baterije i osjećaju se bolje kada su sami. To ne znači da ekstrovertna osoba ne može da bude sama ili introvertna osoba ne može da se druži s ostalima. I na tom nekom spektru, ako je sredina, miks oba podjednako, ja sam onako više malo na introvertnoj strani, više volim da blame sam. To je ono što vi nikad ne vidite, jer u suštini ja kad god snijem, uvijek snijem s nekim. Jer jednostavno tako je lakše snimati, tako ja i više volim da snijem. Inače sam od uvijek takav bio, odrastao sam u kući da je bilo minimalno 5 ljudi stalno. Kao mali sam volao sam da radim domaći, volao sam sam da se igram sa Lego igračkama, da pravim neke robote, da crtam. Nije mi smetalo, čak sam uživao nekad da budem sam. Isto tako volim i društvo. Tako da danas na neki način se posvećujem to mojoj introvertnoj strani sa ovom avanturom. Jako smo blizu pećinci. Ako se neko mimovo na Google i stavio da postoji muzej hleba, on ne postoji, ja ću se razočarati. Ladno postoji, vrat. Niko nije došao u njega. Ja, delo je mi zatvoreno. Ne, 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 ne. Dobar dan. Jel radi muze? Šta će, ćeš snimu, šta? Pa, ja teo sam da snimim, ali da, došao sam u posto. Za sebe, šta? Imam neki YouTube kanal na kom snijem. Ovaj, odakle si iz? Novi Ženik. A, Novi Ženik, kako da ne, brate. Znate Novi tamo Ženik? Pa kako nisam, odlazio sam tamo i Subotić u Ženik i da nisam sve. Gdje se rodiš? Evo, sad sam bio u muzeju hleba, nije mi dobro, brate. Evo, bilo dobro? Bilo je vrh, znači moram ići ponovo. Jesi jeo hleb? Nisam jeo hleb, brat. To je, drži neki čovek, koji je slikar, i slikar je ceo život i on je napravio ovaj muzej. I ti počinješ i gledaš ono kao, ne kažem, iz sela, neku opremu, alate, grablje, ali znaš sve ono original staro, razumeš? Da. Onda neke iskopine starog alat, male skulpture što su pravili. Onda dolaziš do jednog dela gde su krunjači, sve, sve, sve. Ovakav sam ja imao neki stari krunjač. Da, da, naš. Mislim da je baš ovakav neki. Čemu ovo služi, ovo mi nije? Isto krunjač. Isto krunjač, aha, aha. Aha, znači, nije ono kupo na nekom. Jeremija, častio sam da vidim umetnost, razumeš? Evo ja ti dajem ovo. Znači, ceo muzej je napravljen kao u jednoj liniji, možeš samo napred ideš. I kako ideš kroz muzej, sve postaje bolji i bolji. A šta je ovo? Jesi, ovo je vojna kuhinja. Da bi razumeo samo, ova, viš, ovo je pokačili samo majstorsko pismo, znaš, koje sam ja dobio, a viš što ovde piše. Aha, wow. Znači, moji predmeti imaju sa svim drugu vrednost. Uuuu.
I onda dolaziš do jednog dela gde su njegove slike. Naš koji mindfuck kako lik dobra slika. Ovo su sve vaše slike. Oh, kako dobra slika. Naš iz Karakunđule, onu vetrenjaču. Da. On je slikao dano današka je bila čitava. Wow, evo me najviše pogodilo od svih. Znači muzej se postaje bolji i bolji. I na kraju crkva hleba. Znam se crkva hleba. I unu, znači cr... Od hleba. Ne od hleba, nego o hlebu kao. Crkva posjeća na hlebu. Da. I sad moram one kašete, video da prebacim na nove tehnologije. Znači vi slikate ikone. Ne? Wow. Ja sam ostao bez teksta. To me zanimalo, ovo su predhrišćanski sveti, to nemaš nigde nađeš. Ovo mi je ovo istina. I ja, znači, ispitivao sam ga sve i svašta. Znači, lik mi podelio toliko mudrosti da mi nije dobro, moram sada 7 15 minuta da upijem sve. Došao da vidim levac, mindfuck os. Znači, nije mi dobro, ljudi. Ja sad uzimam suvenire. Ove ću uzeti sad da se prebrojim. Imaš kresnica. Stavio sam dve ličnosti koje su obrnile moj život, a nisu sport. To je Andrić, svetski i Pavle, patrijar Pavle, nacionalni. Teo sam malo da iskuliram da nađe neko jezero koje je u blizini ili neko pogleda šta sam našao. Nešto crveno, kao crveno jezero. Ne znam šta je ovo. Idem da vidim, nije daleko. Opa, idemo off-road. Znači, ovo nije crveno. Ja stojim pored vode, gledam. Brate, nije crvena. Uzem ja drona, poletim. Prvo sam mislim nešto, možda neko prelavanje sveta da iz nekog drugog ugla bude crvene boje. I ja sam skontao da je pored. Znači na Google pre kad je slikano je bilo ovo crveno i sad je pored voda crvena. Ja brate šta god radim u životu, uvek završim negde offroad na nekoj njivi. Pa vi meni recite da mi posle džip nije potreban u životu. Ajde vidimo. Šta tu ima? Kao prvo baš smrdi. Jel izgleda crveno? O, ovo izgleda crveno. Vidi ovo bre. Zašto je ovo crveno brate? Smrdi u 3 litre. Ako gledam, wow, crvena voda, ne pojem zašto je crvena, pretpostavljam da nešto. Nasad plivajuće paprati koja živi u simbiozi sa algom i menja boju od zelene do tamno crvene u zavisnosti od količine svetlosti. Nisam još ovu pecaljku ni za šta koristio. Na ovom jezeru čak i da ima mesto za pecanje, ne bio zašto toliko smrdi, brat. Smrdi ku najgore štali. Znaš se neko jezero i može se peca tamo, samo što je pola sata udaljeno. Ajde prvo ću neku klopu da nađem u ovom tu selu. Pekara Luki, ali ovo izgleda izbledelo i staro. Hleb je malo suvo, ali sad će kupio sam jogurt. Još uvijek razmišljam o tome šta sam čuo u muzeju Hava. Baš ne zanima da li mogu pojesti ceo hleb odjednom sam. Napredujem! Zbog ovakvih stvari volim da snijem sam. Ako hoće stane pored puta snim sebe kako jedem za zadnje zaloge hleba, ja to mogu da uradim. Nego, kada već spominjam hleb. Možda se neki od vas pitaju zašto je današnja tema videa, to jest veći deo videa, hleb. A zašto volim hleb? Iskreno odvek sam volio hleb. Kad ga udario po berte, tamo kad sam još bio klinac. Za večeru pustim film, stavim hleb u mikrotalas da se zagreje, gledam film i pojedem ceo hleb da gledam film. Znači ono, toliko volim hleb. Kad bi išao na neku svadbu i ne sviđa mi se hrana tamo, još sam uzem i jedem hleb, red. Zato sam bio dušan kad sam saznao da postoji muzej hleba. Thank you.
nisam kupio udicu. Zašto prodaju pecaljke bez udica, brate? Zašto ja tome nisam razmišljao? Izgleda sam bio u pravu. Neću ja nikad ići sam na pecanje. E, bar da nahranim ribu ako ima uopšte. Zacitao sam sebi da ću do kraja rata da uradim 10 trbušnjaka. Si rekao trbušnjaka? Ne, mislio sam zgibova. Ja sam znao da kad radiš zgibove ti potreban biceps, koji ne postoji. Mišići, leđa i ostalo. Ali nisam znao da od svih mišića za zgibove najviše rade trbušnjaci. Tako da ako želim da uradim 10 zgibova do kraja leta, moram da imam baš jake trbušnjake. Zabavno, mislim da bi dosta. Ok, Google, take me home. Ok, home, let's go. Let's go! Falio sam i tebi? Da. Ne samo hlado. Hlade sam ti falio. Šta je bilo? Ko je došao? Jesam ti ja falio, što zgrebiš? Pa ceo dan se nismo bili ti sa poluda. Donesi loptu. Donesi. Možda donesi lano. What the fuck? Vratio se kao promenjen čovjek. Tebe nije bilo jedno 7-8 sati i više. Znaš šta sam radio cijel dan? Šta? Otvorim Google šta mi izgleda zanimljivo odem tamo. Aaaa... Šta sam radio? Oće biti ceo klip. Oće 100%. Bolje bi mu bilo bude ceo klip. Bojao sam se na početku da će ovaj video biti nekako depresivan. Kao, haha, gle ovog lika, nema prijatelje. Ali postoji razlika između toga kada si sam i kada si usamljen. Nadam se da sam inspirisao nekog od vas da ode sam na avanturu. I obavezno mi napišite u komentarima da li vam se svidio klip, a mi se vidimo sutra u 11 sati.